došla do mata. Nema, nije, to je laž, da li misliš da bi ja, da bi išta ja koja se nervira non stop, koja sam juče digla prko za kafu, da li misliš, ja ti kažem, sinoć lepo, znam ko ima kafu, ti čucite, ti mi ne veraš, ja ti kažem da znam. Ti si mislila na mat. I mene to nervira. Ne, ja sam mislila i na mat, i na divu, i na Saru, i na nju. Da ti misliš da se... Ali Sara i Divna imaju svoju kafu, to je istina. Ja vidim ko ima. Mene ne zanima čije koje, ja vidim koje ima i čuti. Ja sam Sari kupila 200 grama njene kafe. Onda nek piju svoju kafu, nek ne diraju našu. Ja čutim, trpim tu svi mi. Da, nas tu čuti, trpi. Oni vade, brate, u subotu punu kafu od para. A vi juče pili našu. Druže, ako si kupio sam hran, da jedi svoju hranu, pi svoju kafu i to je to. Nisam ja dežurni policajac da vadim ljudima iz usta. Ja sam udala to. I dala sam njima još da dodaju u potoci. Šta kada ja vezim s kafu? Ja pijem samo kafu, hoću da pijem kafu svaki dan dok je ima. A u kući je ima. Da, i kupila sam 100 grama kahu, uz to što sam kupila. A šta ti ne kažeš lakat? Dakle, kinta za još 100 grama kahu. Ne, ne, dala sam njima i prvo sam uzela kahu od tebe za sve. Možda ima još negde kafe. Naravno, o tome govorim. Možda ima negde i sečera. Nije ružno, što je ružno? Šta bi danas pili da nisam sklonila? Šta? Ja sam ubeđena da još ima kafe u kući. To ti ozbiljno kažem. Ubeđena. Kuhinje i to je to svađa za sebe. Ja sam to ne izgleda neki sišćakova. Dobro, ne deriješ se. Ako uradiš isto što i oni isto skoji ovdje. Gora, kaži mi sad. Ja tebi sad pitam, no, ja nisam sakrila ništa nikad. Ja nisam sakrila, ja sam sklonila da bi pili svi. Ali dobro, njima se kako oni, a ne, kaži kad oni ne imaju da kod tebe. Niki, od juče nema kafu u kući, od juče. Niki, nemaju pravo, svi sklonili. Ja sam sklonila da dam svi. Pa što je, jesi ja svi? Ja sam sklonila da dam svi. Rekao, čas, što sam rekao da nema? Šta rekao? Kaže da si te pitati sve kao... E, Neno, brate, prvo... Dali, ja sam i sinoć našla kafu. Čekaj, Neno, ja sam tebe zgotivio, ali ti se lošom logikom vodiš. Ti gledaš, ti ne možeš da budeš Saška Kara nikada. Da. Ti pokušavaš da kopiraš Sašku Kara. Ajde, Milane, molite. Sjašim izgrbu. Ali Saška kupuje svoje stvari. Pa reći ti, Sjašim, ukrala si pola kile kafe, niko u kući nema kafu. Puši kurac, ajde. Pa puši ga ti! Ajde, mrš. I pritom, ljudi ti traže, ti ne daš. Nemoj usta da me stavljaš. Šta usta, ukrala si kafu, bre? Ko zna šta si sve pokrala? Šta si sve pokrala? Pa šta doviđenja? Pa misliš što ti je dobro kao? Sad si kao produžila sebi još nedelju dana. Možda bi da, bolesti se jedna. Ajde, marš u pičku, materiju. Nema čiste šefe, sve je prljavo. Ako vama ženama ne smeta, jedna. Tajmerke, ova žena što tamo čiste, ne smeta ni ne treba je dati da popije kafu. Znači ona je ukrala kafu. Evo ti da imaš za sutra. To mi je došla i rekla. Ne nego dala zato što sam digla isto prku ko ti, pa se usrala. Brate, ona kopira, misli, ona je Saška. Ne može ona biti Saška nikad. Saška to radi na svoj način i boli je kurac. Ona mene sad kaže, ona na mene napada. Ja ti kažem... Ukrala pola kile. Milane, ja ti kažem da tu kafu što je našla sinoć, da je i to njena kafa. Ne, ja sam rekao, ne možeš da kopiraš Sašku Karan, jer ne možeš biti Saška Karan. To je rekao. Tako sam rekao. To je rekao Saška. To je rekao da ne može da bude, da Saška ima svoju hranu i da nemoj da kopiraš neće ti da bude. Ukrala pola kile kafe, alo, ja je molim. Ljudi, nemamo kafe dva dana ovdje. Ja znam to. Ja sam juče popizdala kako su... Filip je pita, ali imaš kafe, ona kaže, nema. Čovjek ode, otvore, ona pola kile ispod jastuka. Pa to normalno, hoćeš tako... Hoćeš tako ostati u reality još nedelju dana? Pa ostani. A ti misliš da je ona juče slučajno našla kafu u ostavi kad sam ja digla frku, ono kad sinoć sam tela skinam kafu? Ma ja je gledao dok je krala u prošlom šteku, prošla nedelja. I sinoć Filipe dolazi kod mene i kaže ja sam čuti, našla sam tuđi štek, evo tebi da imaš sutra da skinam. Koji tuđi laže, matora, to je njeno. Ne, pa ja znam da lažu, zato ti kažem, brate, mili. A dok više da se nerviram zbog toga, prihvatila sam činjenicu tu i to je to. Miki, rekao, snađi se, rekao, u kući za ujutru da imam kafu.
Stvar je u tome. Što svi su nešto, to u sve kaže kad svi, nemoj biti ko ti svi. Još gori si ovdje. Ona žena, devojka nije normalna, vi ste šta radi Čolak u nama. Žena, od sedam rijalitija sam bio najdosadnija, najstinija riba što sam vidio u životu i najgluplja riba. Najdosadnija riba ikada, ikada, ikada. Čuj, ona mene sad kao od kačinja ukrala pola kile kafe. Kao sklonila sam. Ko ste nekvi ljudi kad im se pije, dok imate, imate, kad nemate, nemate. Ja to je tako, a ne brate, a gledaj, kao sklonila sam kad nema, a juče ceo dan nema kafe. Pa, botažio Filip nije mu dao. A to je oče, svi skoče na nju. Da, ona to hoće, da ona pravi. Pa šta hoće, ako je ukrala pola, mi nju nismo napali što je ona imala levo oko veće, desno manje. Ma nije sklonila, nego je ukrala, ali se usrala sada i kad je Filip došao i kad je našao, sad se vadi. Kako ne vidite to? Kraj priče. Ja, ima još toga po kući, ubeđena sam. Ja sam ti rekla i stojim iza toga. A ću ići po kretima, brate, ako i ovo ne stanete. O, o. Sam ja budala, ne uzivam ništa, treba molim nekog za ono što smo svi dali pare. Ja sam djevojkica mala. Ona mene napada. I prošli put sam šećer sklonila za radnike koji su radili. Isto, ko Tanja je bio šećeran. I svako je uzio šećer. Mene se ne piču uopšte. Da me neko napada od rane zove. Ne pade mi napadne da se raspoja, mogu se pokolju. A i ne nerviram se od sebe. Što se Filip dere, šta ono će? Pa on pita mene li ima kafe. Kažem, nemam kafu. Ja kažem njemu. Kaže on meni, pa ko ima? Ja kažem, Jovana kuva kafu. Ja ne vidim uopšte da on nosi u ruci, da je on, da je njemu neko rekao kako bi neko...